Nije Tedi ni lako. Dalila Dragović se vratila u Donji Šepak gde vreme provodi sa svojim majkom Eminom i psom Tedijem koji je nakon dugih peripetija pripao Dalili. Ipak jedan detalj njihovog druženja šokirao region i borce za prava životinja. Dalila Dragović jela voće koje za nju nasekla njena majka. Dragovićka iskoristila da tim voćem hrani malo sebe, malo Tedija. Pored banana one psu davala razno voće. Shvatili smo grožje opasno za pse, ne smemo da im dajemo jer može da jako loše to utiče na njih zdravstveno. Hvala na pomoći, zahvalila se svima Dalila. Dalila je objavila snimak Tedija koji uživa i čini se da je dobro podneo svoju dozu grožđa.